Haos, Jelena Golubović je nakon emisije pitanje novinara prišla Urošu Ćertiću kako bi ga pitala da li njihov dogovor da se ne sviđaju i ne vređaju više ne važi. Poručila mu je da ako ga još jednom bude prekršio, bit će primorana da ga tuži. Zbog ovoga je došlo do novog okršaja. Ja te neću tužiti ako me ne budeš poligao i vređao, zapretila je Jelena. Ja znam šta ti radiš po realitijima, tužiš po dve, tri osobe, dodaju Uroš. To tuži tužilac, odgovorila je Golubovićeva. Drugarski te upozoravam da nema šanse da ti to prođe, nastavi Ćertić. Ja ti samo kažem da ne znam šta će moja majka da radi, vređao si njenu majku, rekla je Jelena. Pokušajte, odbrusio je Uroš. Ja ti samo kažem, ako se budeš držao dogovora, neću te tužiti, ako ne, nisam sigurna da te majka neće tužiti, govorila je Golubovićeva. Ne može da tuži, nisam pomenuo ime, jel ti mrtvu babu, usta smrdljivo, vidit ćemo se napolje ako treba, tamo gde ti voliš da naplaćuješ, jel ti babu raspuno, nastavio je on. To je taj džentlmen iz kruga dvojke, ruka i reč koju si dao ne znači ništa, to govori o tebi, poručila je Jelena.